Yogospora, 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 Yogospora. Drugo pismo. O ljubavi, ljubomori, telefonu i o razvoju ljubavi. Završava se priljubom o tome kako Rusi hodaju. Draga Alja, ne vidim te već dva dana. Telefoniram. Telefon zvrji, čujem da je nagazio na nekog. Najzad se odazivaš. Zauzeta si danju, uveče. Pišem još jednom. Ja te mnogo volim. Ti si grad u kome ja živim, ti si ime meseca i dana. Slan i otekao od suza plivam, skoro se ne pomaljajući iz vode. Čini mi se da ću skoro potonuti, ali i tamo ispod vode, gde ne zvrli telefon i ne dopiru vesti, gde se ti ne možeš sresti, ja ću te voleti. Ja te volim, Alja, a ti me primoravaš da visim na stepeniku tvog života. Zebu mi ruke. Ja nisam ljubomoran na ljude. Ljubomoran sam na tvoje vreme. Ne mogu da te ne viđam. Ali šta da radim kada se ljubav ne može ničim zameniti? Ti ne znaš težinu stvari. Svi ljudi su jednaki pred tobom, kao pred Gospodom. Šta da radim? Ja te mnogo volim. Najpre me je privlačilo k tebi kao što san privlači u vagoni putnikovu glavu na susedovo rame. Zatim sam se zagledao u tebe. Znam tvoje usta, tvoje usne. Na misao o tebi namotao sam sav svoj život. Ja verujem da ti nisi tuđ čovek. Hajde, pogledaj na moju stranu. Ja sam te poplašio svojom ljubavlju u početku, kada sam još bio veseo. Ja sam ti se više dopadao. To je zbog Rusije, draga. Mi imamo tromi hod. Ali u Rusiji ja sam bio čvrst, a ovde sam počeo da plačem. 4. februar. Treće pismo. Aljino drugo. U njemu Alja moli da joj više ne pišemo ljubavi. Umorno pismo. Dragi rođeni, nemoj mi pisati o ljubavi. Ne treba. Ja sam veoma umorna. U meni je, kako si sam govorio, opuštena griva. Nas dvoje rastavlja način života. Ja te ne volim i neću te voleti. Ja se bojim tvoje ljubavi, ti ćeš me jednom uvrediti zbog toga što me sada toliko voliš. Ne vapi tako strašno, ti si meni ipak blizak. Ne plaši me. Ti me tako dobro poznaješ, a sam činiš sve da me poplašiš, da me odgurneš od sebe. Možda je tvoja ljubav i velika, ali ona nije radosna. Ti si mi potreban, ti umeš da me dozoveš iz mene same. Samo mi nemoj pisati o svojoj ljubavi. Ne pravi mi divlje scene preko telefona. Nebesni, ti umeš da mi truješ dane. Meni je potrebna sloboda, da niko ne sme da me pita ni o čemu. A ti zahtevaš od mene sve moje vreme. Budi blag, inače ćeš u ljubavi propasti. A ti si svakim danom sve tužniji. Ti, dragi moj, treba da ideš na oporavak. Pišem u krevetu jer sam juče igrala. Sada ću otići da se okupam. Možda ćemo se danas videti. Alja. Thank you.